U okviru plana i programa rada Kulturnog centra Kruševac održana je prva u nizu kreativna ekoradionica na temu Vesnici proleća. Svoju maštu i kreativnost iskazali su učenici prvog razreda osnovne škole Despot Stefan iz Gornjeg Stepoša. Lazare, šta je za tebe proleće? Šta je proleće? Pa jedno godišnje doba. Dobro, i šta ćeš ti sada nacrtaš na temu proleća ili imaš neku ideju, već si nešto počeo? Šta je to što ti crtaš? Duga. Eksa, šta za tebe znači proleće? Da proleće da se igramo fudbal, košarku i da se jurimo. A kaži mi ove šta ti to crtaš? Krila ptira. Miloše, šta je za tebe proleće? Cvetići. Ekoprolećnica osmišljena je sa ciljem da učenici nižih razreda steknu sposobnosti oslikavanja te da na kreativan način izraze maštovitost na zadatu temu. Kulturni centar Kruševac tradicionalno organizuje kreativnu radionicu Ekoprolećnica sa temom Vesnici proleća. Na današnjoj radionicu učestvuju mališani iz osnovne škole Despot Stefan, učenici prvog razreda osnovne škole, gde će kombinovanim tehnikama svoje kreativne ideje iskazati šta misle i kako oni doživljavaju i predstavljaju proleće. Vesnike proleća, znači pravit ćemo i neke maskice, cvetiće, panoe u susret u znak proleća, jedan smo već napravili, napravit ćemo još dva i malo ćemo se igrati i tako na taj način dočekati proleće i ulepšati ovaj dan.